Dobrodošli, poštovani gledalci, u novo izdanje emisije Između redova. Danas govorimo o izmirivanju komunalnih računa i stoga nam je gost u studiju gospodin Miloš Nikolić ispred javnog komunalnog preduzeća Objedinjena naplata. Dobar dan, dobrodošli i hvala što ste ovde. Dobar dan, bolje vas našao. Gospodin Nikoliću, kada govorimo o procentu onih koji redovno izmiruju komunalne račune, kako tu stvari stoje? Da li sada građani su u mogućnosti bolje nego što su nekad bili? Znači, kako tu stoje stvari? Da li su bolje mogućnosti ili ne, to je pitanje socijalne politike, ali procenat onih koji plaćaju redovno svoje mesečne račune se povećava iz meseca u mesec. U odnosu na prethodni kvartal, JKP Objedinjena naplata je za 17% povećala procenat redovnih platiša. Možemo da zahvalimo tome našim mnogobrojnim akcijama. Imali smo samo dve akcije, odnosno jednu na početku godine i onda produžetak iste akcije, koja je mnoge korisnike dovela u redovnost. Ljudi su potpisivali ugovore, time su saldirali svoje dugovanja na nulu i krenuli redovno da izmiruju mesečne račune. Tako da deo od tih 17%, bar jedno 7-8%, sigurno je rezultat uspešnosti akcije koju smo sproveli početkom ove godine, odnosno od 1. februara do 31. maja 2017. godine. Hteo bih samo tu da napomenem da akcija za socijalno najugroženije lica traje do kraja godine, tako da za njih se to ne prekida i oni još uvek mogu da ostvare svoje pravo na povoljne ugovore ukoliko posjeduju rešenje o materijalnom obezbeđenju ili socijalnu kartu koju izdaje Centar za socijalni rad Sveti Sava Niš. Dobro, ali evo da se baš orijentišemo na te socijalno ugrožene građane. Kakve popuste oni mogu ostvariti prilikom plaćanja komunalnih računa? Dakle, ovako, ukoliko se sa JKP Objedinjena naplata zaključi takva vrsta sporazuma, otpisuje se celokupna kamata. Radi se o uslovnom otpisu kamate. Dakle, građani zaključuju ugovor samo na glavnicu dugovanja. U slučaju izmirenja ugovora, kada se ugovor izmiri, nakon isplate posljednje rate, kamata se otpisuje. Maksimalni broj rata je 60 i jedna rata se ustanovljava na nivou od oko 10% ustanovljene visine materijalne ugroženosti, odnosno sredstava materijalnog obezbeđenja koje korisnik prima. Krenuli smo da pričamo o procentu naplate. Dakle, 98,7% građana grada Niša redovno izmiruje svoje račune za komunalne usluge. Ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim svim građanima grada Niša koji redovno izmiruju svoje obaveze. Tu značajnu ulogu ima i naša stalna interakcija sa građanima, naša stalna svakodnevna komunikacija sa građanima svih stručnih službi, posebno direktora, savjetnika direktora. Tako da, vratit ćemo se na to. Da, uspeli smo da ostvarimo taj srednjoročni strateški cilj i povećamo za skoro 20% procenat naplate u odnosu na isti period. Skoro 20%, to je 17%. U odnosu na isti period prošle godine, odnosno poslednji kvartal 2016. 98,7%, to je prosto fantastičan procenat. Prosto je neverovatno 98,7% da su u pitanju redovne platiše. Dozvolite da objasnim to. Dakle, ne radi se o onome što je ukupno u toku jednog meseca fakturisano i od toga naplaćeno, nego ukupno u tom mesecu koliko je fakturisano i ukupno iz svih prethodnih vremenskih perioda u tom mesecu naplaćeno. Dakle, neko je možda imao dugovanje 100.000, možda je to dugovanje zadnje 2 ili 3 godine. Odlučio je da ga plati ovog meseca, a njemu je samo za ovaj mesec možda jedna mesečna faktura 2 ili 3 hiljade. Dakle, računamo ukupno koliko je u tom mesecu fakturisano i koliko je naplaćeno u istom mesecu, a odnosi se na bilo koji prethodni vremenski period, uključujući i taj mesec, naravno. Dobro, otvorim i brojeve... Radi se o knjigovodstvenom procentu. O knjigovodstvenom procentu, dobro. Otvorim i brojeve telefona za pitanja gledalaca. Ponovo se vraćam na ove socijalno ugrožene koji možda nisu u mogućnosti da redovno izmiruju svoje obaveze, ali vi ste napomenuli da postoji i specijalni reprogram njihovih dugovanja. Ali šta ćemo sa onim korisnicima koji imaju izuzetno visoke dugove, recimo 200, 300 i 400 hiljada, i onda kada ste ponudili tu mogućnost njima, očigledno da oni nisu u mogućnosti da izmiruju redovno i tekuću potrošnju, a i ova zaostala dugovanja zbog svojih malih primanja? Jeste, i ta kategorija korisnika, nažalost, postoji. Tu se radi o rapidnom neplaćanju stambeno-komunalnih usluga. Ta kategorija se ne meri u procentima, nego se meri u promilima. To je zaista izuzetno mali broj korisnika. Mi imamo samo oko 1000 korisnika. Dakle, 1000 korisnika u odnosu na 110.000 računa koje fakturiše mesečno Objedinjena naplata, gde su dugovanja oko 1 milion dinara. Dakle, to je zaista mali procenat.
protiv takvih korisnika se redovno, ali apsolutno redovno, se podnose predlozi za izvršenje, što naš narod kaže, ti korisnici bili utuženi i dalji postupak prinudne naplate sprovodi javni izvršitelj na osnovu Zakona o izvršenju i obezbeđenju. Ukoliko dođe do parnice, na osnovu Zakona o parničnom i upravnom postupku, na sudu se dokazuje da li je jedna ili druga strana u pravu. Tu bih hteo da upozorim naše korisnike da ukoliko žele da spore jedan deo duga, da to ne čine tako olako, da se prvo dobro raspitaju da li mogu da ostvare pravo i dobiju makar delom parnicu na sudu, jer su troškovi parničnih postupka veliki. Ne zato što je kao objedinjena naplata, žele da oni budu veliki. Naprosto zakoni u Republici Srbiji su takvi. Onaj ko gubi spor snosi sve troškove bilo kog postupka, tako je i u običnoj građanskoj parnici. Ali čekajte, gospodine Nikoliću, da li vi imate pravo da tražite potraživanja koje su zastarele na osnovu zakona o obligacionim odnosima? O tome smo baš govorili u jednoj od emisija u prethodnih nekoliko mjeseci, jer vi po tom zakonu imate pravo da utužujete za prethodnih godinu dana, je li tako? Ne. O tome smo govorili, tu je bio moj kolega, advokat koji se bavi pravima građana, tako da u jednom delu je on bio u pravu, u jednom delu ste vi bili u pravu, u jednom delu su gledalci, u jednom delu, kako ja smatram, bio sam ja u pravu, ali da ponovimo. Dakle, nijedno dugovanje nije zastarelo. Ali baš nijedno. Taj član zakona o obligacionim odnosima je jasan. Stranka, odnosno korisnik, se u parničnom postupku pred sudom poziva na zastarelost i sud donosi odluku o zastarelosti. Dakle, mi možemo da podnesemo predlog za izvršenje za bilo koje dugovanje, iz bilo kog vremenskog perioda. A da li će sud priznati zastarelost i priznati pravo korisnika, ne, zavisi od toga da li će korisnik da se pozove na ostvarenje tog prava. Dakle, jedino sud može da donese odluku da li je neko dugovanje zastarilo ili nije. Dobro, ali verujem da se sada gledalci, odnosno vaši korisnici, pozivaju upravo na tu odredbu Zakona o obligacionim odnosima, zar ne? Na sudu. Da. Zbog toga sam malo pravno kazao, trebamo da upozorimo građane. Nijedno dugovanje nije potpuno zastarilo. Naprimjer, JKP objedinjena naplata ima jasno ustanovljene pravilnike na osnovu kojih sprovodi podnošenje predloga za izvršenje. Nikada ne sprovodimo predlog za izvršenje, niti postoji dugovanje u JKP objedinjena naplata koje je potpuno zastarilo. Može da se desi da bude jedna mesečna faktura, dve mesečne fakture zastarile, ali kad se pogleda ceo utuženi promet tog korisnika, po osnovu tog podnetog predloga za izvršenje, većina dugovanja, 80-90%, nije. U tom slučaju, sud priznaje tih 10 ili 20% zastarelosti, ali zbog gubitka korisnika u sporu prizna nama sve sudske, odnosno parnične troškove, tako da je korisnik u gubitku. Dakle, savjetujem građanima da dobro razmisle kad se pozivaju na pravo zastarelosti i povedu računa da li je celokupno njihovo dugovanje zastarelo ili ne, ali garantujem da ne postoje dugovanja u JKP objedinjena naplata koja su potpuno zastarela. Jednostavno, sistem je takav da štiti sam sebe. Predlozi za izvršenje se automatski idu i podnose se komori izvršitelja u Beogradu. Ne postoji mogućnost da nijedno dugovanje bude zastarelo. O tome sistem sam vodi računa. Troškovi sudskog postupka su izuzetno visoki u našoj zemlji za bilo koju vrstu procesa. Ja stalno u ovoj emisiji kritikujem objednu naplatu zbog toga što angažuje advokatske kancelarije za utuženje dužnika i na taj način se troškovi vaših dužnika uvećavaju. Za koliko? Pa ovako, član 4 zakona o advokaturi definiše advokatsku tarifu. Ona je 6.000 po ročištu. I 6.000 je za pisanje podneska, ali JKP objedinjena naplata sama piše podneske. Dakle, to ne opterećujemo time naše korisnike koji ulaze u parnice. Koliki su troškovi advokata koje angažuje suprotna strana, odnosno korisnik, mi to ne znamo i to je kako se korisnik dogovori sa svojim advokatom. Ali minimalni troškovi koji mogu da budu u Republici Srbiji na osnovu zakona su 6.000. Iz kog razloga JKP objedinjena naplata angažuje advokata, o tome smo dosta puta govorili u mnogim emisijama i na drugim televizijama. Ali da ponovimo, radi se o sledećem. Znači, potrebno je da postoji pravnik sa položenim pravosudnim ispitom koji će zastupati pravno lice u parničnim postupcima pred nadležnim sudovima u gradu Nišu i
u drugim gradovima u Srbiji. Dakle, diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom. Iako je pobijedila Naplata, nema ni jednog diplomiranog pravnika sa položenim pravosudnim ispitom. Ali to je pitanje za vas, gospodine Nikoliću, ili za vašu direktorku. Kako to da nemate ni jednog pravnika sa položenim pravosudnim ispitom? Zašto u ovom prethodnom periodu nešto niste uradili po tom pitanju? Ajde ovako, sada ukoliko ovo kažem što ću reći, možda zvuči neverovatno. Pravnici koji polože pravosudni ispit idu u advokaturu. Dakle, u Republici Srbiji, pa i verovatno u bilo kojoj drugoj zemlji, znači, pravnici sa položenim pravosudnim ispitom se bave advokaturom i od toga zaista sjajno žive. Pa ne baš svi. Ne možemo reći da svi advokati baš dobro žive. Evo, možemo da napravimo okrugli sto. Da vidimo koliko advokata u gradu Nišu živi dobro, koliko živi loše. Ali ja vam garantujem da ni jedan od tih advokata ne bi pristao za bilo koji novac koji bi mi mogli da mu ponudimo da pređe, da radi i da bude zaposleno, iako pa Objedinjena Naplata, iako pa Gradska kompanija. Ali vidite, pojedini kažu da je konkurencija velika i da prosto nemaju svi puno posla, da teško dolaze do naplate i tako dalje. Ali da pružimo priliku gledalcu. To oni govore, evo ja pozivam, znači, sve pravnike koji imaju položen pravosudni ispit. Da dođu. Neka dođu, neka nam se jave. Dajte da porazgovaramo, da vidimo da li bi oni zaista iz advokature koje je kakva takva, mnogo ima advokata, ali u isto vreme oni sjajno zarađuju. Da li bi pristali da rade za neku prosečnu platu 35.000? Ja vam kažem da ne postoji takav, bar ja nisam, a zaista sam dosta toga, bar eto, još malo, pa 10 godina sam u materiji, nisam upoznao takvog pravnika sa položenim pravosudnim ispitom koji bi za taj iznos novca želao da dođe kod nas. Ukoliko se oni opredele za javni sektor, to je uglavnom sud ili tužilaštvo, žele da postanu sudije, tužioci kasnije, javni izvršitelji, javni beležnici, nešto što je mnogo profitabilnije od jednog javnog ili javnog komunalnog preuzeća. Da čujemo prvo gadoce. Halo, dobar dan, izvinite što se čekali, izvolite. Halo. Sada vas čujemo. Dobar dan, izvolite. Samo da utišem svoj jutro. Dobro, čekamo vas. Izvolite. Da li smo u programu? Da. Samo vas molim da me ne prekidate. Jel gospodin Nikolić pojasnimo svemu priču. Moja baba je umrla 97-8. godine. A njoj naplaćuju đubrarinu, koja žena nikad nije videla kako kamion izgleda. Jer mi smo gore prema selu Rautovu, Niška Banja, znači prema selu Rautovu, gde ona, asfalt je došlo skoro, vodu smo dobili. Pre 5-6 godine smo dobili vodu. Ona nikad nije videla kako taj kamion za đubre izgleda. Dobro, i da li ste se vi obratili Objedinjenoj Naplati da regulišete to? Jesam. Dug je 90.000 za babu što je umrla pre 20. godine. Jesam. I dobio sam iz Medijane, dole kod ovo, kako se ove, automoto društvo, tamo sam bio, da nemam osnova i bio sam i na sud, sam bio sa njima. Međutim, to je prošlo na sud i ja sam oslobođen svih plaćenja. Prošlo je neko vreme, opet je taj isti račun došao za mog oca koji je umro 2000. godine i isto za jednu kuću dolaze 3 računa. Dobro, evo čućemo šta će reći gospodin Nikolić. Hvala vama puno, slušamo naredno pitanje. Halo. Gospodin Nikolić. Da, pa ovako, prvo nemoguće za jedan objekat da dolaze 3 računa. Tu se radi o nekoj grešci ili je gospodin permutovao obzirom da je dolazilo do promene u nazivu korisnika. Dakle, ovde se ne postavlja pitanje na koga se vodi objekat. Vodio se na gospođu Baku, ona je preminula. Nažalost, taj objekat ima naslednika. Neko mora da nasledi objekat. To što u našoj bazi podataka nije na vreme promenjen naziv korisnika sa baku na oca, slažem se da je to problem i mi trenutno radimo, imamo veliku akciju uređivanja baze podataka. Ali to je problem i nadležnih sudova, nadležnih institucija koji nam nedostavljaju pravovremeno izvod iz matične knjige umrlih da bi mi mogli da znamo u kojoj se fazi postupak određivanja naslednika na tom objektu nalazi. Koje institucije treba da se to kaže? Ovde se postavlja, to su nadležni sudovi, odnosno ostavinsko odeljenje nadležnih sudova. Sada je to uvedeno u red koliko toliko od kad su javni beležnici istupili na scenu, pošto ostavinske rasprave, ukoliko ne dođe kasnije do parničnog
postupka sprovodi javni beležnici, sa njima imamo odličnu saradnju tako da te podatke dobijemo, ali mnogo bilo ostavinskih rešenja u bilo kom prethodnom periodu koje su sprovodili osnovni sud u Nišu, ostavinsko odeljenje osnovnog suda i te podatke nismo kako dobijali. Kako naš gadalac da reši ovde se radi o sledećem. Ne radi se o tome na kog se vodi objekat. Radi se o tome da li je neko stanovao u objektu. Dakle, da li korisnik sa svojom porodicom stanuje u objektu. Ukoliko on stanuje u objektu, bez obzira na kog se vodi račun objedinjene naplate, on je dužan, prvo to je prekršajna odredba, on je dužan da u roku od 15 dana prijavi svaku promenu. Morao je da dođe da kaže da je gospođa preminula i da je naslednik tog objekta otac ili potencijalni naslednik ili ko zaista koristi taj objekat. Dakle, ukoliko se stanuje u objektu, mora da se plaća odvoz smeća. Jednostavno, takva je uredba Skupštine grada Niša. Druga je stvar, ukoliko je samo baka stanovala u objektu, preminula je nakon nje, niko nije stanovao u objektu, onda ima pravo na oslobađanje. Ali i to pravo se ostvaruje tako što korisnik mora da dođe, da kaže da niko ne stanuje u toj kući, da donese jedan račun za električnu energiju gdje ćemo da vidimo da je potrošnja minimalna i na osnovu toga se vrši oslobađanje korisnika od komunalne osobe. Znači, obaveze, ne ide ništa automatski. Mora korisnik poruka da ostvari pravo. Poruka našem gledalcu da donese račun za utrošenu električnu energiju, na osnovu kojeg ćete vidjeti da tu da potrošnje je sve to mala, tako da niko tu ne stanuje i vi ćete mu otpisati dug. Dakle, taj zapisnik, tako sačinjen, mi ćemo da pošaljemo u JKP Medijana. JKP Medijana donosi odluku i na osnovu toga, ukoliko se ustanovi u kom periodu je objekat bio prazan, da dug će da bude umanjen srazmerno realnoj situaciji. Naš gledalac može vas potražiti. Naravno, kancelarija broj 2 JKP Objedinjena naplata. Slušamo narodno pitanje. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Pozdravljam dušice vas. Hvala vam. Imate teme boli glava. Hvala vam. Voditelj genije. Drugo nemam šta da kažem. Pozdravljam i gospodina iz Objedinjene naplate. Imam vrlo lošu stavku o toj firmi. Ja sam jedan korisnik iz Niša. Dobila sam da izvršitelj dođi, popiše stvari u vrednosti 150.000 dinara, da me nikad niko nije obavestio, da niko ništa. Međutim, kad sam otišla tamo, ja nikakvo dugovanje u životu ne postojim prema toj firmi. Nisam bila zadovoljna ni odnosom direktorke, ni članova. Pisali su papire i sa greškom. Direktorka među vremenu, kad sam otišla da mi ispoštuje kao klijenta, sređuje nagradu nekom radniku, briga nju koji šta radi. Važno da oni dušice imaju izvršitelja, da će on da sakupi niške babe, da sakupi pare, da više ti račun u nijednoj banci nije siguran. A kažite imaju mi da li vam je... Računa, objedinjena naplata će skinuti direktno s računa i tera dalje. Ali samo mi recite ovako, da li je taj postupak stopiran s obzirom na to da ne dugujete ništa, da je došlo do greške? Danas sam dobila kovertu da je slučaj stopiran, ali me samo interesuje. Ako jednoj ženi od 70 godina dođe na vrata koverta koju potpiše na iznos od 150.000 dinara u ovoj bednoj situaciji, da pre toga uopšte nije obaveštena, koje je to maltretiranje, od koga to da naplati? Jedan prigovor koji sam napisala preko pošte poslala košta 200 dinara. Da odem do naplate je 120 dinara. Ko će to da plati? Znači, to je čista zajebancija, Hvala vam. Slušamo narodnog gledalca, pa ćete onda prokomentarisati. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Iskreno mi je zadovoljstvo da se uključim, pogotovo kada si lepo raspoložena, ne za, dakle, neosnovane, nego baš osnovane komentare. I time dokazuješ u stvari kako si stvarno od kredibiliteta novinar. Ja bih se obratio tom cenjenom gostu samo sa nekim premisama i sa glavnim pitanjem. Dakle, suština je u sledećem. Objedinjena naplata naplaćuje za svoje usluge od nekoga. Ko je to neko? Pa mi stanari, građani Niša. Broj dva. To je krivično delo. Naravno, dovodimo se u zabludu mi da treba da platimo nekome nešto, iako smo u stvari za glavnu uslugu obavezni tom komunalnom preduzeću da to ispunimo. Broj dva. Čudi me da tvoj
gost, 10 godina radi na tim fenomenima, da je upoznao to, a da jednostavno nije umeo da izađe iz kućine, kako biste to narodski rekli. Pa reklo, pa čudi me naprosto da nije on položio državni ispit i da se stavi u funkciju svog preduzeća, verovatno ima i neku titulu, odnosno formacijsku nekakvu platu, i verovatno da može oblikovati... Ali možda nije završio pravni fakultet, čekajte, ne znam... Bravo, bravo, evo još jednog primera, hvala ti što si me podsjetila na takvu mogućnost. No, ajmo da vidimo sad i tu kontrast. Dakle, ako hoće neko da obavlja dužnost koja se tiče ljudi, dakle, odnosa koji ti ljudi grade sa zajednicom, mi nismo prisiljeni da živimo u Nišu, ali naravno da oni nisu Bogom dani da rade to što rade, pogotovo ne da obmanjuju javnosti, da uzimaju do 4% od inače prisutnih računa za nešto drugo. Moje loše iskustvo je bilo da sam molio 4 godine, dakle sa izveštajem iz suda, sa izveštajem u ostavinskoj raspravi, da promene, dakle u svojim računarima, u svojoj datoteci, da je korisnik moj otac počivši, da bi stara moja mogla da plaća, odnosno da napravi reprogram, dakle da uđe u pravni promet, da bi mogla otplaćivati ono što bi trebalo da bude, odnosno ticalo se grejanja. Nećeš mi verovati, dušice, naravno, neću gostu to spočitavati, može da kaže izvinite, ja ne radim to, ali je neverovatno da jedna institucija, njegova direktorka, dakle to plana, da se svi apsolutno toliko kreativno nadograđuju ili izgovaraju i izmišljaju 1001 razlog umjesto da shvate da je njihov glavni posao. Dobar dan, oprostite, u našoj datoteci smo našli propuste ili već. Možete li doći da se dogovorimo šta je problem, da vidimo kako to činiti? A nekad im se donese korpus delikti od strane suda, rešenje o ostavinskoj raspravi. Oni ne umeju da protumače, nego sada maltene od vas traže da uđete u njihovu datoteku da biste ispravili te podatke kako bi redovno moglo ići to zaduženje i tako dalje. Dakle, evo, vaš gost treba da povede čućemo računa, jer ćemo uskoro dizati krivične prijave za nesavestan rad takvih ljudi u javnim komunalnim preduzećima. Evo, čućemo, neka se dobro drže za da, stolicu. Čućemo, gospodine Nikoliću, hvala vam puno. Kratke emisije da pružimo priliku i drugim gledalcima. Gospodine Nikoliću, najprej da odgovorimo o našoj gledateljki koja kaže da ste napravili grešku 150.000 dinara. Da li ste upoznati dakle, s tim slučajem? Dug je sigurno postojao. Predlog za izvršenje ne bi mogao da ode kod javnog izvršitelja da dug nije postojao. Postojao je dug, možda se vodilo, objekat se možda vodio na nekog drugog, pa se radilo možda o nekoj proceduralnoj grešci zbog čega je izvršitelj odbacio predlog za izvršenje. Gospođa je kazala da je dobila kovertu, da je prekinuto nešto. Ne može da bude prekinuto, može da bude postupak obustavljen ili odbačen zbog neke od tehničkih grešaka. To ne znači da dug ne postoji. Obzirom, ja bih zaista volio da gospođa dođe kod mene da pogledam to što je ona dobila od javnog izvršitelja, da rešimo problem ukoliko se i dalje vodi kod nas na analitičkim karticama. Znači, kod nas je prvo i osnovno pravilo je ažurna baza podataka. Dakle, obzirom da je dug otišao u sistem prinudne naplate, sigurno je postojao, ali se možda vodilo na pokojnika, možda im i prezime nije bilo dobro ili jedinstveni matični broj građana nije bio u redu, pa je samim tim izvršitelj zbog tehničkih nedostataka odbacio predlog za izvršenje. Ali sam siguran da taj dug i dalje postoji, vodi se na analitičkim karticama i da je osnovan. Tako da pozivam gospođu, ako se radi o tih 120 dinara ovaj kart, ja ću da joj pomognem da izmiri to neka dođe kod mene. Volio bih da vidim taj slučaj. Kancelarija broj 2, da. Kancelarija broj 2 je pobjedena napada. Vaš odgovor na što se tiče druge stvari. Javni izvršitelj nije uvela JK pobjedena napada. Javni izvršitelj je 2012. godine, juna meseca, ustanovila Narodna skupština Republike Srbije donošenjem prvog zakona o izvršenju i obezbeđenju. Hteli ne hteli, mi moramo da koristimo njihove usluge. Dakle, to nisu naši izvršitelji. To je pitala prva gospođa. Samo da tu budemo jasni. Dakle, zakonodavni sistem Republike Srbije je takav. Ja se slažem, ako zakoni nisu dobri, treba ih menjati. Ali JK pobjedena naplata sigurno nije institucija koja može da ih menja. Mi ih sprovodimo samo. Što se tiče gospodina... Ovdje je posebno pitanje da korištenje advokatskih kancelarija i povećanja troškova dužnika. Na to je audirao naš poslednji gledalac koji je pitao i... Ja mislim da smo u našem uvodnom izlaganju istrpili tu temu. Dakle, JKP objedinjena naplata nema pravnika sa položenim pravosudnim ispitom. Svako drugo javno komunalno preduzeće u Republici Srbiji zastupaju advokati koje angažuje to javno ili javno komunalno preduzeće. Naši troškovi
su čak mnogo manji od bilo kog drugog javnog ili javno-komunalnog preduzeća. Obzirom da smo i tu na strani korisnika i striktno se držimo advokatske tarife koju propisuje advokatska komora i ukoliko neki advokati traže veće naknade, jednostavno njih ne upošljavamo, ne angažujemo ih u vezi naših parničnih postupaka. Što se tiče ovih krivičnih prijava, to neću da komentarišem, to su trice i kućine. Druga stvar... Verujem da biste kao čovek morali da razumete i ogorčene korisnike, naročito one dužnike koji kažu čekajte, dobro, to je tačno to što vi kažete, da mnoga druga preduzeća na isti način funkcionišu kao i vi, ali to ne znači da to je ispravno. Mnogo veće troškove parničnog postupka, jeste. Ali to nije, da vam kažem, valjda to može da se menja, zašto bi to bila nepromenjiva kategorija? Ali čekajte, iz kog razloga da se promeni? Ajde mi navedite jedan jedini razlog. Ukoliko ste vi sigurni... Zato što ljudi jako teško žive. I onda kad vi naplatite 6.000 dinara njih košta svaki izlazak na jedno ročište... Slažem se potpuno. U pravu ste. Ali ovako, ukoliko ste vi potpuno u pravu da vaše dugovanje, odnosno naše potraživanje prema vama kao korisniku, navodim primjer, nije osnovano, iz kog razloga biste uopšte ulazili u parnični postupak? Dakle, ljudi ulaze u parnične postupke, odnosno ulazili su u prethodnim periodima u parnične postupke. Iz tog razloga su nam sudovi prenatrpani pa ne mogu da rade neke druge stvari. Samo da bi oterali izvršitelje sa svojih vrata. I one su te parnične postupke gubili iz razloga tog što ih nisu koštali ništa. Sada kad ih koštaju, sada mi kažem u redu, ako dobijete parnični postupak, iznesete svoje dokaze pred sudom, ako sud odluči, mi ćemo da platimo i vaše troškove, makar bili milioni, i troškove našeg advokata. I plus će sud da presudi da vaš dug ne postoji. Ali, ukoliko izgubite postupak pred sudom, morate da znate da su penali za to troškovi parničnog postupka. I to nije samo u Republici Srbije, to je svuda u svijetu. To je jednostavno normalno. Oni ko gubi, plaća. Na liniji moram malo da vas ubrzam, a moramo i reklame da pogledamo. Pre toga samo da odgovorite našem gledalcu oko ovog procenta koji vi uzimate od javnokomunalnih preduzeća. Upravo sam to hteo. Dakle, da budemo jasni, ja bih to hteo da kažem i poštovanom gledalcu i svim drugim gledalcima. JKP objedinjena naplata ne uzima jedan jedini dinar od korisnika. Mi procenat na osnovu odluke o osnivanju Skupštine grada Niša naplaćujemo od naših poslovnih partnera, dakle od udružioca, od JKP Gradska toplana, JKP Naisus, JKP Medijana, svih drugih udružioca za čiji račun vršimo naplatu. Drugo, objedinjena naplata ne postoji tek tako. Objedinjena naplata je civilizacijska tekovina, postoji u svakom većem gradu u Republici Srbiji, postoji u bukvalno svakom gradu, čak i manjom, u varošici, u svetu, u razvijenoj Evropi. Dakle, onaj ko pruža uslugu, to moraju ljudi da shvate. To je i zakon o energetici i drugi zakonski propisi, ne može da vrši naplatu iste usluge. Grad Niš i svi drugi gradovi i država mora da zna gde se nalazi novac. Dakle, ukoliko neko isporučuje usluge toplotne energije, usluge odvoza smeća, usluge vode i kanalizacije, ne može ujedno i da ih naplaćuje. On se bavi jednom delatnošću, vrši isporuku usluga. Mora da postoji specijalizowana ustanova koja će te usluge da naplaćuje. I ta ustanova, u ovom slučaju, JKP objedinjena naplata, procenat uzima od toga za čiji račun vrši naplatu, ne od građana grada Niša. Da prevedemo to na jednostavnu meru i tu bih završio, računi bi korisnicima bili potpuno isti da ih zasebno naplaćuje JKP Gradska toplana, JKP Naisus, JKP Medijana i bilo koji naš udružioc. Dakle, mi od njih naplaćujemo, ne od građana. Halo, dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvinite što ste čekali, izvolite. Pa, čekao sam, izvinite, jer gospodin Nikolić nije razumeo malo pre pitanje. Dobro. Ja zovem drugi put. Da. On se vezuje objekat na koga se nosi. Da, voda. A on nije shvatio da ja i dan danas nemam uslugu iznošenja, jer sam 300 metara od zadnje stanice gde dolazi kamion. A oni naplaćuju i mojoj babi i mom tatku pokojnom naplaćuju, isto to i meni naplaćuju. A nemam uslugu. Kako da mi naplate nešto što nemam uslugu? Da, nismo vas razumeli malo čas. Gde stanuje korisnik? Da, kažete mi to... To je Toškitova ulica, kažite mu ako zna, a ja ću da vodim u kancelariju 2, kako je rekao, da mu ja objasnim. I jednom je bilo na sud. Jednom je bilo to na sud i dobio sam od Medijane, tad nije bila ta objedinjena naplata, nazovi ta divlja firma, nije postojala. Samo nam kažete u kom mestu živite. Niška banja prema Rautovo. Niška banja prema Rautovo. Prema selu Rautovo. Da, da, kamion, da. Moja baba nije vidjela, ni tatko nije vidjela. Da, razumeli smo. Da, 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 da. Evo, čućemo odgovor. Hvala vam puno. Slušamo narednog gledalca. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče ili dobar dan, izvolite. Dragan Stamenković ovdje iz ulice Žrtova fašizma.
Izvolite. Pitao bih vaše gledalce s kojim pravom račun od 790 dinara, koji je redovno izmirivan svakog meseca, je došao pred 2 ili 3 meseca na 1111 dinara. Bez ikakvog obaveštenja, bez išta, pitao sam ove ljude koji iznose đubrive, ko šta je ovo. Pokaži to što neko od nas je prošao i video i odredio sam, na osnovu čega. Hvala vam. Hvala vama. Ovo je vrlo interesantno, ovo poslednje. Ali dajte da odgovorimo našem gledalcu. Odgovorit ćemo i prvom i drugom gledalcu. Ja se gospodinu izvinjavam. Radi se o delu grada koji se nalazi u opštini Niška Banja. Dakle, potrebno je da korisnik dođe, on ukoliko je dobio od JKP Medijana da ne prolaze kamion. Uredba Skupštine grada Niša je jasna. Ukoliko prolazi kamion koji vrši odvoz smeća, bez obzira da li vi izbacujete ili ne izbacujete smeće u kontejnere ili kante, dakle, morate da plaćate tu uslugu. Ukoliko ne morate negde da izbacujete smeće, izbiće zaraza, jednostavno to su propisi iz oblasti ekologije i zakon o komunalnim preduzećima. Dakle, ukoliko kamion ne prolazi, korisnik ne treba da snosi i ne treba uopšte da ima na računu obavezu odvoz smeća. Iz tog razloga ga pozivam da dođe da ustanovimo pravo činjenično stanje, da li prolazi ili ne, ili ukoliko je nekad prolazio, a više ne, od kad se to, da jednostavno regulišemo to dugovanje na takav način. U ovom slučaju je potrebno da korisnik dođe kod mene. Što se tiče drugog pitanja, korisnik je bio kod mene, mislim da pamtim slučaj, mislim da je bilo pre dve nedelje ili tako nešto. Radi se o ispravci kvadrature prostora. Dakle, kontrolna služba, služba koja vrši kontrolu iz JKP Medijana je prošla i kod korisnika je ustanovila veću površinu. Dakle, jednostavno postoji veća površina objekta nego što je bila prijavljena. Naprimjer, bilo je prijavljeno 30 kvadrata, a oko 70 kvadrata je realno. Ustanovljeno je da je to oko 70 kvadrata. Ja sam pogledao zapisnik za korisnika, mislim da je to baš poštovani gospodin, ukoliko nije i njega pozivam da dođe da se to reši. Ustanovljena je realno veća površina i po tom osnovu izvršena ispravka. Iz tog razloga je računao 700 nešto dinara, sada 1000 i nešto. 1111, tako rekao naš gledalac. Posle i ona... Da sagledamo pravostanje stvari, možda sam pogrešio, možda to nije isti korisnik. Dobro, pozivamo njega da dođe u kancelariju broj 2. Posle i ona teza da bi trebalo zapravo iznošenje smeća naplaćivati na osnovu broja članova porodice, ali za sada je ovako na osnovu kvadrature. Halo, dobar dan, izvolite. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Slaviša Ranđelović iz Palilule. Izvolite, Slaviša. Bih da pitam vašeg gosta. Da. Koliko objedinjena naplata ima zaposlenih, koliko su njihova primanja i da li objedinjena naplata služi da bi se namirili stranački kadrovi u Nišu, pošto između SPS-a i SNS-a vlada trenutno ljubav i njihovi kadrovi se zapošljavaju u 90% slučajeva u Nišu. Hvala. Hvala vama. Halo, dobar dan. Dobar dan, želim. Dobar dan i vama, izvolite. Da li bi mogo da postavim jedno pitanje vašem gospodinu? Naravno, zbog toga emisija posti. Izvolite. Vidite, ja sam raseljeno lice sa Kosova i sticam okolnostima, nisam bio dugo ovde u Nišu. I regulisao sam tamo stambeno pitanje, šitari su uselili u moj stan i nisam bio dugo. I kad sam se vratio ovde, od 2011. oni me terete za neko plaćanje za smeće. Od 2011. znači puni 6 godina, ja treba sada platim, sudski izvršitelj mi doneo rešenje da platim. Dobro. Ili da napravim ugovor. Dobro, pre nego što vi nastavite, samo da vas pitam da li ste se vi odjavili iz Niša onda kada ste boravili na Kosovu i Metohiji od 2011. na ovamo, da li imate neki dokument kojim dokazujete da u to vreme niste boravili u ovoj kući? Pa imam sve, imam komšije da i čoveka sam ostavio koji mi je čuo kuću, imam u mesnu zajednicu overeno da i svedoci da nisam bio i tako dalje i tako da imam puno tih argumentovanih podataka. Imate svedoke, a na papiru neki dokaz? E, pa na papiru ja sam otišao i rekao sam idem na Kosovo. Da. I oni, pa idi, rešavaj tim, pa ja tamo sam bio na Kosovo. Ali od 2011. Da, na 6 godine, da. Čekajte... 6 godine, da traže da platim
Da. A, da li ste, gospodine, da li ste vi prijavljeni da živite ovde u Nišu? Sve, jeste, prijavljen sve to vreme vi ste prijavljeni ovde, ili tako? Jeste, ovde u Nišu živim, u Pasi Poljanu živim tu. Da, da. Evo, čućemo šta će reći gospodin Nikolić. Hvala vam puno, hvala. Slušamo narodno pitanje. Halo? Halo? Dobro, idemo od prvog pitanja. Dobro. Broj zaposlenih i plata. Dakle, broj zaposlenih u JKP objedinjena naplata iznosi 127 zaposlenih. Prosečna plata je nešto blizu 40.000 dinara. Što se tiče drugog dela, da JKP objedinjena naplata služi za udomljavanje partijskih kadrova, nije tako. U Republici Srbiji još uvek na snazi zakon o zabrani zapošljavanja. Taj zakon u nijednom slučaju nije prekinut od strane menadžmenta JKP objedinjena naplata, tako da niko nije u stalnom radnom odnosu su zapošljeni. Što se tiče drugog gledaoca, gospodin se jednostavno nije odjavio sa adrese, nije došao u JKP objedinjena naplata, nije popunio obrazac, nije prijavio da će biti odsutan i da taj prostor neće da koristi niko u tom vremenskom periodu. Iz tog razloga su išli računi. Mi ne možemo da znamo kad se neko seli na Kosovo, u Beograd, Novi Sad ili negde van toga, dok taj neko ne dođe i ne stavi nam do znanja da on neće da koristi taj prostor neko vreme. Dakle, gospodin se nije odjavio, nije ostvario svoje pravo, iz tog razloga se dug nagomilao, nije ga očigledno bio svestan, mada je dobio svakog meseca račun. I na svakom mesečnom računu je imao dole ukupan zbir dugovanja. Tako da je ovde... Da li u takvim ovde... slučajima tražite možda i neku dokumentaciju iz Niške policije, da li se neko odjavio, promenio mesto prebivališta ili ne? Apsolutno ne. Nego samo znači korisnik može doći i reći ja u narednom periodu neću živjeti u tom stanu, odnosno u toj kući. Baš tako. Dakle, ukoliko se radi o stanu, potrebno je da predsednik skupštine stanara da potvrdu. Mi imamo obrazac, potrebno je samo da se potpiše i doveri. A ukoliko neko živi u kući? Ukoliko neko živi u kući, malo pre sam napomenuo, potrebno je dostaviti jedan poslednji račun za električnu energiju. To ne mora odmah, može i kasnije da se ustanovi. A u ovom slučaju, naš gledalac može vama doneti te račune za utrošenu električnu energiju na osnovu kojih ćete vi vidjeti da on zaista nije tu boravio ili tako i možete li mu otpisati? Ovdje je druga stvar. Dakle, ne možemo da otpišemo ceo period retroaktivno iz razloga tog što su poslednje knjige zatvorene. Dakle, ukoliko gledamo 2010. 2011. godinu, pravi se na kraju bilans stanja, bilans uspeha, zatvaraju se poslednje knjige. Dakle, zna se kad možete da ostvarite neko pravo. Možemo da izvršimo umanjenje dugovanja koje se odnosi za poslovni period u kome smo trenutno, ali ne možemo sada se vraćati u 2010. godinu. Naprosto tad nije ostvario svoje pravo. I to je apsolutno na osnovu zakona i propisano i adekvatno. Halo, dobar dan. Halo. Da li nas čujete? Izvolite. Da. Htela sam gosta da pitam. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Htela sam da pitam gosta. Ja zovem iz... sad neko drugo. Aha. Ne, smanjite to na vašem televizoru, molim vas. Slušamo vas. Zovem iz Oblačine. Dobro. Pre neke godine smo mi dolazili su ovde da skupljaju đubre. I puno njih je ostalo, nije plaćalo dugovanja. I onda su oni pozvali, pa konkretno ja otišla sam i napravila ugovor o reprogramu. Onda drugi koji nisu plaćali, oni nisu potpisali i njima se ništa ne naplaćuje. Sad je izvršitelj nekim donosio ova rešenja šta li da plaćaju, oni su pozvali advokata i advokat im sredio tamo, kaže da je zastareo dug. Zašto bi mi kao na prevaru mogli da plaćamo, a nisu mi ni uzimali đubre, ja nisam pored ulice, niti sam iznosila, nisu dolazili kamionom tamo, a morala sam da platim 16.000. Da, evo čućemo gospodina Nikolića, hvala vama puno i poslednje uključenje, halo. Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Dušice, Sveta na kraju telefona. Izvolite. Imam problem s objedinjenom naplatom i lično sa gospodinom. Da. Isto sam nekoliko puta kod gospodina. Mislim da se sećate kad sam razgovarala sa direktorom za odvoz smeća. Već u kvadraturu stana su vodili, već je broj članova i nema s njima dogovor. Kad su kod vas, oni su toliko fini, tihi, prijatni, toliko znaju zakon, sve znaju. Da im ukažeš na grešku, dušice tu, Bog nema kod njih. Ali ja kažem i tvrdim i njima sam rekla, Bog postoji. Ja živim u jednoj garsonjeri od 23-90, oni su meni vodili 58-60. Njihova direktorica je Bog i batina, sramota za
preduzeće koje postoji. A čekajte, da li je ispravljeno to? Kako je moguće da su... Nema šanse, Dušice. Meni je gospodin jedan njihov rekao koliko imigranata vi hranite na ovaj način. Ovo je sramota. Za grad Niš, išla sam i kod gradonačelnika. Nema, sestro mila, Bog, nema zakon. Oni su Bog i batina. Jel možete vi da sutra dođete kod gospodina Nikolića u... Išla sam, Dušice, zlato moje, mali milion puta odem da bi mi rekao da sam dužnik od 1995. godinu. Sramota. On se seća lično mene. To je sramota. Predsjednik kućnog savjeta je vodio greškom kvadraturu, greškom broj članova i to je meni natovareno na grbaču. Ide njihov advokat i ja sam sad kriva za sve. To je živa sramota za grad i za firmu. Čekajte, samo malo da razjasnimo. Vi ste zbog uvećane kvadrature verovatno imali uvećane troškovi za ostale stvari. Da, ne da, samo da. Za izvršenje smeća, već i za grejanje, za sve ostalo. I tako? Za vodu, Dušice, dolazilo mi je po 80 kubika za dva člana. Da. Dođite vi sutra, evo, kod gospodina Nikolića, možete da primite gospođu, sutra u kancelariju u broj 2. Hvala vam puno. Hoćete odmah da prokomentarišemo ovaj slučaj? Da li se sećate? Sećam se, gospođe. Ovde se radi o vrlo jasnoj situaciji. Dakle, ajde da krenemo od početka. Trudit ću se da budem vrlo, vrlo kratak. Radi se o zakonu o stanovanju. Pre nego što je donet zakon o stanovanju, januara meseca ove godine je krenuo u pripremu, postojala su druga zakonska rešenja koja su jasno definišu skupštinu stanara. Dakle, radi se o etažnom stanovanju, o stanovanju u stambenoj zgradi. Skupština stanara je pravno lice. Predstavlja je predsednik Skupštine stanara. Gospođa je imala uvećani broj članova. Mi smo kontaktirali predsednika Skupštine stanara. Ja sam se lično založio za to. Predsednik Skupštine stanara je kazao, mislim se radilo o tri člana, da je u tom stanu uvek bilo tri člana. Dakle, mi ne možemo protiv njegove reči. Isto kao što moje preduzeće i sva druga preduzeća zastupaju direktori. Ne mogu ja kao zaposlen ne zastupam preduzeće. Tako Skupštinu stanara zastupa njen zakonski predstavnik, a to je predsednik Skupštine stanara. Što se tiče kvadrature, ustanovljena je ispravna kvadratura od, 40 nešto kvadrata. Gospođa je tvrdila da je to 20 nešto kvadrata. Na osnovu toga, hteveli smo da se dostavi projektna dokumentacija. Dostavljena je od strane Skupštine stanara projektna dokumentacija gde se videlo da je kvadratura stana 40 nešto kvadrata. Otišli smo i korak dalje. Zato je gospođa bila nekoliko puta kod mene. Naša ekipa, odnosno ekipa JKP Medijana, je bila na lice mesta, na terenu u stanu. Ustanovili su da je ispravna kvadratura stana 40 nešto kvadrata. Oni su imali u zgradi u jednom vremenskom periodu havariju na vodovodnoj instalaciji i iz tog razloga je svim stanovima u toj stambenoj zgradi došao, da kažemo, povećani utrošak vode za 30-40%. Mogli su da ostvare pravo na povraćaj podnošenjem reklamacije javno-komunalnom preduzeću na ISUS preko JKP objedinjena naplata. Da li su to uradili, da li je predsednik to uradio, on je bio dužan to da uradi, ja zaista ne znam. Ali sa gospođom sam razgovarao više puta, potrudio sam se da rešim problem i ja i druge stručne službe i druga preduzeća naše udružioci. Jednostavno ustanovili smo da njena reklamacija nije osnovana. O tome se radi. Ali znate šta, ja zaista evo prvi put čujem za ovaj slučaj, ali ne mogu da verujem da ovako različite informacije dobijam. Evo, gospođa kaže, živi dakle, u garsonjeri od 23 kvadrata. Vi kažete radilo da je ustanovljeno 40 i nekoliko kvadrata. Zašto bi žena lagala? Dakle, 40 i nešto kvadrata, koliko se sećam, ne mogu da tvrdim apsolutno tačno, koliko se sećam, mnogo korisnika primim dnevno, tako da ne mogu da se setim svakog pojedinačnog slučaja, ali ustanovljeno je 40 nešto kvadrata od strane Skupštine stanara i od strane stručne službe JKP Medijana koja vrši zaduženje stambenog i poslovnog prostora. Ukoliko nije tako, da ne tvrdimo ništa do kraja. Neka gospođa dođe kod mene, ja je pozivam, neka ponese dokumentaciju, ja ću opet otići u službu matične evidencije, vidjet ću o čemu se radi, kako još od tog celog slučaja, predočit ću je to, poslaćemo opet ekipu, nije nikakav problem. Dakle, ti ljudi garantuju svojim potpisom na dokumentu, oni ukoliko krivotvore bilo što mogu dobiju otkaz iz JKP Medijana. To nije igra ukoliko vi potpišete neki dokument koji je apsolutno validan i nekog zadužite za veću kvadraturu nego što u stvari jeste ili za manju nego što u stvari jeste. Dakle, verujem da su moje kolege iz Medijana ispravno postupile, verujem da je predsednik Skupštine stanara ispravno postupio ili ukoliko nije. Stanari te stambene zgrade treba da ga promene ukoliko on obavlja svoj posao. Čekajte, verovatno gospođa ima neki svoj dokument, molim vas. Pa ona verovatno ima ugovor o kupovini stana, šta već, neki papir. Ugovor o kupovini stana, pogotovo iz tog perioda, nije nikakav dokaz o realnoj kvadraturi stana.
Dakle, to da se razumemo odmah. Ugovor o kupovini stana. Ljudi su potpisivali ugovore na mnogo manju kvadraturu da bi izbjegli razne vrste poreza u tom vremenskom periodu. Ne govorim sad o ovom vremenskom periodu. U tom ranijem vremenskom periodu. Dakle, imate, ja sam vidio bar 100 slučaja ili možda 200-300 slučaja gdje je grejna površina stana jedna, čak i duplo veća od površine stana koja stoji u ugovoru. Jednostavno, ugovori su bili formulisani iz raznih razloga, lakše uknjižbe na manju kvadraturu, a realna kvadratura na kojoj se prave komunalne usluge je bila značajno veća. Moram hitno da završim emisiju, već je 7 sati. Molim vas da odgovorite našoj gledateljki iz Obočine koja kaže da je izvršitelj dakle, sada već preuzeo. Gospođe, koliko sam razumio, iskoristila prednosti akcije regulisanja dugovanja korisnika i potpisala ugovor. Njene komšije nisu, neko ju je kazao da je uzeo advokati i da se on poziva na zastarelost. U redu. To je ono što smo pričali na početku. Taj predmet ide na parnicu. To dugovanje nije zastarelo. Ja uveravam gospođu da je ona mnogo bolje postupila zato što je došla kod nas u preduzeće, potpisala ugovor o regulisanju dugovanja, nego njen komšija koji se posavetovao s nekim advokatom, koji ga je posavetovao, verovatno da bi on imao zaradu, da uđe u parnicu i da se pozove na zastarelost. Od toga će da bude zastarelost 20-30% ili 0%, a dobit će parnične troškove koji će biti nesrazmerno veći. O tome se radi. Dakle, ljudi trebaju da znaju kada da ulaze u parnicu, kad ne. U ovom slučaju, gospođa ispravno postupila, oni njene komšije koje su odlučile da se parniči i da angažuju advokate, nisu, a to će da saznaju koliko nisu kada budu izgubili spor i kada presuda dođe kod nas u preduzeći, kod njih na kućnu adresu, kada vide koliki su troškovi, a koliko su dobili samim tim prepucavanjem preko sudova sa JKP objedinjeno naplate ili svakom drugom institucijom. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Između redova. Gledajte nas i sutra od 18 sati i 15 minuta kada će naš gost biti direktor Direkcije za javni prevoz Saša Petranijević. Prijetno.